javljamo se sa nešto drugačijeg mesta, obično svakog jutra u ovo vreme ili iz gradske uprave ili iz centra grada, iz neke ustanove, a sada se javljamo iz jednog divnog doma gde vlada praznična atmosfera. Napolju, doduše, više liči na proleće ako gledamo po suncu, a ne po temperaturama, ali negde u domovima u ovo vreme polako se svi pripremamo za predstojeće praznike, nadamo se i snegu. Već je najavio sa Amelijom Kostadinović ovog prepodneva, pričamo o tome šta je ono što nas očekuje narednih dana. Mnogi su, Amelija, već se pripremili, ti jesi, preći ćemo na ti, znamo se dugo, pripremili za predstojeće praznike, eto nepune dve nedelje do 31. odnosno 1. ispraćamo staro, dočekujemo novo, ali ono što negde obeležava ovo predpraznično vreme jesu novogodišnje čestitke. Mislim da su naši gledalci imali prilike da vide jednu, ja je negde imam u svojoj kolekciji i tamo čuvam je. Danas sve manje se piše, sve manje se na ovaj način komunicira sa dragim ljudima, danas su SMS poruke mnogo aktuelni, je li tako? Da. Dobro jutro, meni je izuzetno drago da danas mogu da vas ugostim u svom domu, što je povod jako lep, znači u duhu predstojećih praznika. Za početak ja bih naše gledaoce onako malo vratila u istoriju nastanka i slanja novogodišnjih čestitki. Znači, prva novogodišnja čestitka jeste oštampana 1834. godine u Engleskoj, a ona postaje popularna u Evropi krajem 19. i početkom 20. veka. Tako i u Srbiji su došle novogodišnje čestitke i meni je vrlo interesantno što u Narodnom muzeju u Kragujevcu, ja se izvinjavam, postoje jedna kolekcija izvesnog Svetozara Nikolića novogodišnjih čestitki sa početka 20. veka. Prva novogodišnja čestitka koja je sačuvana iz njegove kolekcije datira iz 1900. godine, ali interesantan podatak da je prva božićna čestitka iz njegove kolekcije koja je sačuvana datira iz 1903. a poslata je, znate odakle, baš iz Pirota. Interesantan podatak, to nismo znali. Nekada se mnogo više pisalo, u stvari pisanje i slanje pisama, uopšte čestitki, tada su se slali karte, ako se ne varam, je bio osnovni sistem komunikacije, kasnije je tako uveden i telefon. Sada smo u vremenu savremenih tehnologija kada negde izostaje upravo ova vrsta komunikacije, šaljemo SMS poruke, to negde bude jednobrazno, operateri odrade svoj deo posla, budu kreativni oni neosporno, ali negde ne daju nama prostor da budemo i mi kreativni. Koliko ti dugo pišeš novogodišnje čestitke i da li ih šalješ i dalje? Naravno, to radim već, ja ne znam, mnogo, mnogo godina. Već krajem 80-ih, kada sam krenula u osnovnu školu, naučila da čitam i da pišem, krenula sam da sama šaljem novogodišnje čestitke i uvek se nekako sa nekom setom i nostalgijom setim kako sam ja sa velikom pažnjom i sa puno ljubavi birala novogodišnje čestitke kome ću poslati bakama, dekama, ujnama, sestrama, drugaricama. I ako se sećaš, pošto smo približnih godina, negde u školi je bilo interesantno da svojim najboljim prijateljima pišemo čestitke, a onda spustimo u školsku torbu ili u čitanku ili u neku zbirku. I kako sam sa takvim ushićenjem i slala novogodišnje čestitke, sa istim ushićenjem sam jedva čekala kad se vraćam iz škole da virnem u poštansko sanduče da vidim da li mene čeka neka čestitka. I potpuno ću se složiti sa tobom da je ta moderna tehnologija negde potisnula slanje i pisanje novogodišnjih čestitki. Koliko nam ta moderna tehnologija negde omogućava lagodniji život u skladu sa tempom kojim sada živimo, negde mislim da je ubila tu romantiku, jer su te stikeri koje mi obično šaljemo preko Vibera nešto što je već pripremljeno, mi to radimo, ja bih rekla, više mehanički. Izaberemo ljude kojima ćemo poslati, ali to radimo mehanički. Slanje čestitki ima neku posebnu draž. Mislim da su to negde opipljive emocije, jer zato što kada dobijete čestitku, vi je držite u ruci, vi možete da je čuvate. Malo pre smo pre u ovoj uključenja pričalo o tome kako i ti i ja čuvamo te neke čestitke iz perioda kad smo bile deca. I mene to stalno vrati u neko lepo, srećno detinjstvo. Ja ne odustajem od slanja novogodišnjih čestitki i svi moji dragi ljudi znaju i negde očekuju da ćemo čestitke poslati, ali nešto što mi draže jeste da sada moj sinčić koji ima 6 godina, već njega uvodim u tu priču, objašnjavajući mu koliko je to bitno, i mi smo prošle godine prvi put slali drugarima iz vrtićke grupe, tada bi u vrtiću, slali ove novogodišnje čestitke i tu smo negde pokrenuli neku lančanu reakciju, da su onda i njegovi drugari krenuli da šalju nama, ali i drugim drugarima, što mislim
da je jako, jako lepo. Takođe, skoro sam došla do nekog podatka da je krajem 80-ih u Srbiji, ne u Jugoslaviji, u Srbiji, slano između 30 i 40 miliona novogodišnjih čestitki. Ja mislim da je taj broj danas daleko, daleko manji. I meni negde bude žao, vidimo, stalno prođemo centrom, vidimo ove ulične prodavce koji se smrzavaju po ceo dan u nadi da prodaju neku novogodišnju čestitku, a ljudi ne shvataju da koliko god su možda vremena teška, a uvek su neka vremena bila teška i koliko možda nismo svi u materijalnoj situaciji, novogodišnja čestitka može i da se napravi, ne mora da se kupi. Ali ja bih stvarno volela da ljudi shvate koliko je to jedan lep običaj i koliko je divno kada nekome izmamite osmeh na licu, kada dobije čestitku, pročita i zna da je, znači, to što je napisano u čestitci sa puno emocije i sa puno ljubavi. Na lep način završavamo i lepom porukom, ali možemo samo pred završetak ovog razgovora i da prikažemo, ovo su stvari modeli nekadašnjih čestitki, da. To se slalo negde 80-ih godina, ako se ne varam. Yes. Neke primjerke imam i ja, eto da, upravo nešto ovako. Kao što je Amelija rekla, ne mora čestitka da se kupi, da. Čestitka može i da se napravi, da. Ima danas mnogo mogućnosti. Treba biti kreativan, u stvari najbitnije da se, kako god ona izgledala, uradi sa puno ljubavi i to je nešto što se čuva. SMS poruke negde i obrišemo i zaboravimo i nas slučajno, je li tako, ode na delete, a ovo je nešto što ostaje, što se čuva i ostaje za sva vremena. Ja bih iskoristila priliku da svim našim gledaocima poželim ove srećne novogodišnje i božićne praznike, puno zdravlja, malo više zdravog razuma, malo više empatije prema drugim ljudima, a za početak, ako ćemo učiniti sebe srećnim, hajde da izmamimo nekome osmeh slanjem jedne novogodišnje čestitke. Očekuj čestitku od mene sa sigurnošću. Da, ovde je već spremna jedna za Olgu. Da, na lep način počinjemo i ovu radnu nedelju. U stvari, i ovo je poziv svima vama da, kao što je naša sagovornica rekla, imamo malo više osjećaja jedni za druge, da u toj kolotečini ne zaboravimo one koje najviše volimo, ne zaboravimo kolege, prijatelje, da pomažemo jedni drugima, da pomažemo i onima kojima ne znamo, jer to je u stvari najveća nagrada. I naravno, pišite, šaljite čestitke, to je dobar način da u stvari pokažemo onima koje volimo koliko ih volimo.